Nam ulazi predsjednik pred studio. Dobro jutro, poštovanje, hvala, dobrodošli. Došli. Dobro jutro. Dobrodošli, poštovanje, dobro jutro. Dakle, Beograd izlazi na nove izbore. Odluka koju je u subotu na preporuku predsjednika Srbije Aleksandra Vučića jednoglasno donelo predsjedništvo Srpske napredne stranke. Naprednjaci će, kako je najavljeno, na izbore izaći kao deo jednog velikog pokreta. Šta to tačno znači, sa kakvom kampanjom izlaze pred birače ovoga puta i kakav je rezultat koji očekujete, upravo tema o kojoj razgovaramo sa našim gostom, predsjednik privremenog organa grada Beograda, potpredsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Šapić, upravo ušao u naš studio. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala što ste došli na ovo jutro, gospodine Šapiću. Naravno, odluka je doneta. Čuli smo i prethodno i vas i predsjednika Vučića i Anu Brnabić. Radilo se o legitimitetu, legalitetu koji postoji, ali punom legitimitetu, zbog čega je doneta odluka da se raspišu novi izbori, ili tako, u gradu Beogradu? Pa to je sad, mislim da smo došli o tome govorili. Ja sam čak smatrao da imamo puni i legitimitet. Na kraju krajeva, evo, juče je baš kod vas na televiziji bio gospodin Jerković, pa je srušio tu tezu opozicionu kako nismo imali, nego smo lagali. I otvoreno rekao da je sa svojim pokretom koji je on nasledio od pokojnog generala Delića bio spreman da nas podrži, da je razgovarao s nama i da smo mi ti koji smo zaustavili taj proces, baš zbog celokupne situacije, zbog svega onoga što se dešavalo, zbog načina na koji smo optuživani i zbog želje da podignemo tu lestvicu političkog legitimiteta i da pokažemo da smo možda spremni negdje da promenimo političku praksu koja je ovdje vladala preko 20 nešto godina. Gospodin Sarapa to jako dobro zna, jer duže prati od gde je to politička dešavanje i on zna kako su podršku i uz... i on zna kako su sklapane na razne vlade, ne samo gradske vlasti, nego i vlade na nivou Republike. Niko to nikad nije dovodio u pitanje. Šta više, upravo u izbornoj kampanji je izgovarano suprotno ono što se dešavalo nakon izbora i to se je li nazivala velika politička mudrost i pragmatizam, a vi ste imali ovdje upravo tu grupu koja je bila okupljena oko gospodina Storića, koji ni na jedan način u izbornoj kampanji nije ni nagovestila da s nama neće ne razgovarati, nego, to jest ne sarađivati, nego ni razgovarati, a onda nakon izbora izlaze s tim i to je bilo jedno mučenje. Mi smo sve uradili što je do nas, zaista sve, jer budite svesni da Beograd ipak je u jednom vanrednom stanju više od 5 meseci. Ja sam od 1. oktobra, čini mi se, 1. novembra sam predsjednik privremenog organa, ali sam pod ostavkom još od 1. oktobra. I to su vanredne okolnosti. Sad računajte, još sigurno par mjeseci će bude ovakvo stanje. Odluke koje smo donosili, a nismo mogli baš sve da ih donesemo, čak su mi za to optuživali, kaže, zašto donosite toliki broj obuka? Pa najbolje da ugasimo grad, da ne radi rasveta, da se ne nosi smeće, da javni prevoz ne funkcioniše. Zašto? Pa da bi neko bio zadovoljen, da bi rekao, jeli, pa vi nemate pravo da donosite odluke koje nisu, koje ne donosi Skupština ili veće, a veće i Skupštinu nemamo zbog ovakvog stanja i nećemo imati još nekoliko meseci. I zbog svega toga, ja se zaista nadam da će novi izbori da budu što pre, da ćemo da raspetljamo ovo stanje, pa kako god. I na kraju krajeva mislim da će Beograđanima ovdje biti mnoga pitanja jasnija, da imamo sad već iskustvo ovih izbora i postizbornog perioda, da će im biti daleko jasnije šta mogu da očekuju i na ovim izborima i nakon ovih izbora i podela u ta, vi ste tako i najavili. Mi očekujemo jedan veliki front sa naše strane, jedan nacionalni front, jedan državotvorni front, jedan srpski front. To taj pokret o kojem se govori? Pa da, pokret, upravo pokret u koji bi trebao da uđe veliki broj stranaka. Nećemo mi po pitanju svega da se slažemo i da budemo saglašeni, jer onda bi bili sve jedna stranka. Ali ono što je najvažnije, da ćemo imati nedvosmisleno zajedničke stavove po pitanju nacionalne politike, po pitanju toga kako Beograd treba da se vodi. Ja sam to rekao, Beograd treba da ima srpskog gradonačelnika, Beograd treba da ima srpsku politiku, jer kad god je imao jugoslovensku ili neku drugu politiku, svima drugima je bilo dobro, samo nije bilo dobro Srbima. A kad je imao srpskog gradonačelnika, srpsku politiku, onda je bilo dobro i drugima. I zato mi mislim da će ovo biti jedno referendumsko pitanje. Kažu oni kakve veze ima Beograd s tim, da se bavimo lokalnim temama. Ja bi najviše voleo se bavimo tim stvarima, pošto sam u tome 14 godina. I živo me zanima koga će onda da stave osim Đilasa. A vidim da se ponovo
da nisu opet spremni da, da njegovo ime stave i da njega stave kao kandidata. Ja bih najviše volio da to bude on, pa da ja i on pričamo o tim stvarima, jer ukoliko ne bude on ili bilo ko drugi, a kako taj čovek kao ovaj mučeni Vlada Obradovića, šta onda priča o lokalnoj politici kad ne zna ništa o tome i kad nema dan iskustva. Tako da ćemo mi ovde, izvinjam se još dve rečenice, ovde će biti odbrana nacionalnih stavova, ovde će biti odbrana svega onoga i situacije u kojoj se Srbija danas nalazi. Ovde će biti jednostavno pitanje da li će onaj ko bude sutra vodio Beograd koristiti sve resurse grada Beograda da se odrekne jednog dela svoje teritorije, da se odrekne naše braće iz Republike Srpske, da se odrekne saradnje sa Istokom i sa Rusijom, jer nisu ovde pitanje sankcija. Sankcije su ovde samo simbol, jer Rusi ne bi Perut dobili kada bi mi uveli sankcije, nego je stvar da mi zatvorimo naše odnose sa Rusima. Pitanje Kinom i ostalo. Pitanje Kine, pitanje proglašavanja sami sebe genocidnim, mi tamo imamo stranke koje su donosile, teledonesu rezoluciju. To su sve stvari koje će ovdje biti ključna pitanja. Dok dođemo do tih komunalnih tema i problema, ja bih najviše voleo kad bi o tome govorili, ne samo komunalno, nego razvoju Beograda. Nas čekaju najveće infrastrukturne stvari u Beogradu. Ovdje ima mnogo revolucionisti na toj sceni. Evo, čuli smo Anu Brnabić koja kaže, neka im se lista zove Šider, Šene, Rota. Evo, zanimljivo je da najavljuju da će ići zajedno na listi sa novim DSS-om. Njihov lider Jovanović poziva maltene u rad za Kosovo proglašavanjem okupiranom teritorijom, što je dovelo u pitanje rezolucije 1244. Drugo je to pitanje. Kako će neko ko poziva maltene u rad za Kosovo ići u koaliciju sa nekim, sa Marinikom, koje potpisuje maltene nezavisno Kosovo? Gospodin Đilas je rekao koalicija nade i javne ličnosti. Jovanović poziva u rat, ali samo da odveže kravatu. Zapetljava mu se, još uvek je odvezuje prema što krenu taj rat. Znate, na ovoj listi sada, Đilas u toj listi, znate ko je imao najveći broj odbornika u gradu Beogradu? Da se konstituisala ova skupština sa njihove liste, ko bi imao najveći broj odbornika? Zeleno-levi front. Koji, ja sad ovo ne izmišljam, ovo su njihovi zvanični stavovi, kažu, pitanje Kosova se rešava tako što ga priznamo, pitanje Republike Srpske se rešava tako što je se odreknemo i ona se ugasi i odreknemo se Dejtonskog sporazuma. Pitanje Srebrenice se rešava tako što mi kažemo da se u Srebrenici desio genocid i proglasimo sebe genocidnim narodom i na sve to zakačimo šarenu zastavu na Skupštinu grada pored srpske i beogradske zastave, jer to je Dobrica Veselinović uradio na svojoj kancelariji, i dočekamo ovde na crvenom tepihu onu malu gradonačelnicu iz Sarajeva, zaboravio sam joj ime, koja nas najbrutalnije optužuje za ratne zločine i tako dalje, bavi se raznim temama. Evo, to vam je politika te Đilasove liste, jer ako nije, što ste im dali najveći broj odbornika u Skupštini grada? I to vam je ključno pitanje. E onda, kako će Miloš Jovanović sa njima zajedno da stane u red? To je pitanje za Miloša Jovanovića. I postavlja se pitanje šta u stvari stvarno misli Miloš Jovanović, i njime stvarno neću da se bavim, ali ja mislim da ne možete vi da ukoliko se odlučite da stanete na listu sa jednim odbornikom, a ne sa tako jednom jakom strankom koja u stvari u Beogradu ima primat, oni su imali više odbornika nego Đilasova stranka, a ovo su beogradski izbori, onda ne možemo mi vama da verujemo ni na jednu reč, ni na jednom stavu. Ja ne bih mogao da budem na listi, to sam rekao, i u toku, u kampanji sam izgovorio upravo ovu rečenicu. Možemo da sarađujemo sa svima i da razgovaramo, čak i sa onima sa kojima se nismo u saglasju na sve teme, ali ne i sa onima koji imaju antidržavne, antisrpske stavove i koji imaju po pitanju ove 3-4 teme različit stav. Sa njima ne mogu da razgovaram, jer ne mogu da dođem do razvoja Beograda, ne mogu da dođem do infrastrukture, ne mogu da dođem do toga, pošto će ona Meridita, kako se zove, onda će to da bude manifestacija od posebnog značaja proglašena u gradu Beogradu, a ne Beogradski dane porodice koje smo mi proglasili prošle godine. I ako se sećate načina na koji su se sprdali na ovim njihovim medijima i umirali od smeha kako Šapić proglašava manifestacijom od posebnog značaja Beogradske dane porodice, evo sad da im kažem, ove godine će traju 2 meseca. Ne 2 dana, nego 2 meseca će da traju Beogradski dani porodice, pa nek žargonski rečeno crknu od besa zato što ne vole jednostavno. Gospodin Đilas, vi ste saglasni samo u jednoj stvari. On je rekao da su izbori referendumsko pitanje u Beogradu, ali da se prate preporuke
od DHR-a, posebno kada je birački spisak u pitanju. Šta je konkretno problem sa tim biračkim spiskom? Moram da vam priznam da možda sam ja samo glup, ali ja ništa nisam razumeo ovaj njihov izveštaj, pošto ovo što sam pročitao, to može da se da bilo koje zemlje danas u Evropi. I to su opšta mesta u kojima ja nisam našao nigde da je konkretno tu i tu, tad i tad, pokradeno, izvršena neka nelegalna radnja i tako dalje. Da li je to izveštaj koji je praktično u skladu s onim što je bilo dan, dva nakon izbora, što su oni rekli, da je izborni proces protekao u jednoj dobroj atmosferi, da je naravno bilo raznoraznih stvari koje mogu da se poprave, da treba raditi na unapređenju izbornog procesa, ali to su stvari na kojima se stalno radi i nikad nisam čuo bilo koga da je protiv toga. Tako da, što se tiče biračkih spiskova, pa tema biračkih spiskova je ovde, kad god dođu izbori, to je tema su birački spiskovi. I podsjetit ću vas, pred prošle izbore, baš pred beogradske, i baš što se tiče beogradskih izbora, su doslovce rekli, ono što je sigurno, što znamo da nas u Beogradu neće pokrasti, za Srbiju, kaže, nismo sigurni, a nemamo toliko ljudi, u Beogradu ćemo imati predstavnike na svakom mestu, pročistili smo čitav birački spisak. Dobrica Veselinović 15 dana pred izbore kaže birački spiskovi su u redu. Ne kažem ja, to on kaže. Na kraju se ispostavi da broj glasača u Beogradu je bio samo za 12.000 ljudi. Povećan koliko prirodno iznosi migracija svake godine u Beogradu. A i napunio je neko 18 godina stekao je uslov. Znači, prirodni procesi nemaju veze sa izborima. I onda dolazimo do toga da sad opet birački, stvarno moram da vam priznam, možda ja nisam baš na tom intelektualnom nivou da se sa njima nadmećem oko toga, tako da ću se ja baviti ovim zemaljskim stvarima. Ono što ja znam da kada izađete na biračko mesto, da postoji birački odbor koji broji glasove, da ako potpišu svi zapisnik i ti glasovi uđu u džak, da se to smatra da je izborni proces završen na pravi način, nikada toliki broj zapisnika nije. Ili ga ne potpišu pa stave zamerke. Trudit ću se da i u ovoj kampanji, kao što sam i u prošloj radio, na sve moguće načine ne delim srpski narod, da ne delim građane Beograda, zato što mislim da nam je podela dosta. Borit ću se i sve snage protiv onih koji pokušavaju ovde da na mala vrata uvedu prosto stvari koje su potpuno suprotne i našoj tradiciji i jednom normalnom načinu života, a za sve te druge stvari ostavit ću te visokoumne ljude da se oni bave preporukama, otporukama i već kako se... Moram da vas pitam, vidimo juče, malte ne, počela je jedna nova priča, nova, stara, ali ajde ponovo aktualizovana, da se Vučiću zabrani učešće u medijima, da se zabrani pojavljivanje, da mu se zabrani da njegovo ime bude korišćeno na bilo koje listi. Pa ova zemlja ima svoj ustav u kome svako ima pravo da bude biran i da bira. Svako ima pravo, to nije ni preporuka ODIHR-a, jer to zadire u ljudska prava. O čemu se tu radi? Je li to zalaganje za neku diktaturu? Ja mislim da ćete vi, Sara, opet toga da se setite, da je 90. godina upravo to nije bilo dozvoljeno. I da su zakon promenili nakon 2000. negde pred 2004. čini mi se, upravo Demokratska stranka, da bi omogućila tada najpopularnijem u tom momentu, mislim, političaru u državi koji ima daleko veći popularnosti i politički autoritet nego sama Demokratska stranka, Borisu Tadiću, da bi mogao da ih vodi na svim listama i na svim izbornim nivoima. I jednostavno tada je to unešeno u zakon i od tad se to nije menjalo. Čak i 2008. konkretno na beogradskim izborima lista je nosila Tadićevo ime, pokrajinska lista, republičke liste i tako da. I to su svi prihvatali, nisam nikada čuo da u to vreme radikali koji nisu imali lidera tada popularno koliko je bio Tadić, gde su plaćali cenu vjerojatno i na nekom lokalnom nivou, upravo zbog toga da su se protiv toga bunili, jer to je zakonsko, to je zakon i tome su se svi prilagođavali. Onda se pojavljuje Vučić, koji postaje to što postaje posljednjih 10 godina, postaje najveći politički autoritet, postaje osoba koja praktično pravi i platformu nacionalne politike, onda na kraju ovo što vidimo iza beogradske, jer njegova je pre svega Beograd na vodi i čitava platforma beogradska 2014. godine je postavljena. I on postavlja, pojavljuje se on, 10 godina se prolazi na izborima gde je njegovo ime kako se prolazi i sad se to ponovo dovodi u pitanje. Prvo, juče smo tražili Vučiću da nam ponovo da ime zato što nismo ludi da mu to ne tražimo. Pa zašto da mu ne tražimo? Pa čovjek bio predsjednik naše stranke, danas je predsjednik države. Nikad se nije odrekao bilo čega što se tiče
i naše liste i Srpske napredne stranke i koliko sam ja razumeo, on je na to pristao. Da li će on baš moći u kampanji da se pojavljuje svakodnevno? Neće, jer nije ni logično, a i neće moći, pošto vi znate u kako se mi situacije danas nalazimo i koliko problema imamo, pre svega što se tiče spoljne politike. Ali da li ćemo da ga se odričemo? Naravno da nećemo. Da li ćemo da ga skrivamo? Naravno da nećemo. Da li ćemo i druge da skrivamo? Nećemo. Ja ću biti tu. Mi smo jasno i glasno rekli i prošli put da sam ja bio kandidat za gradonačelnika i bit ću spreman da se bavim svim i gradskim temama i onim drugim, verovatno u najvećem nivou, jer ću se samo na najvećem nivou, jer ću se najviše time baviti. Pitanje je samo ove druge strane. I tu se, ja sam to i prošli put pitao, pa što ne stavite Đilasa ovo ime liste? Evo, ili stavite nečije drugo, stavite Đilasa kao kandidata za gradonačelnika. Pošto na njegovoj političkoj platformi vi svi nastupate. Ovde se samo postavlja pitanje ko ovde šta zloupotrebljava. Mi se ne odričemo ničega što radi Vučić. I na nivou Republike i po pitanju onoga što radi u gradu. A oni se odriču svega što je radio Đilas. Zašto? Zato što baš najbolje ne stoji. Ali je li će on tu da bude kada se bude to organizovalo, a mi ćemo da gurnemo neko drugo ime. Tako da, kako da vam kažem, dok se ne promeni zakon i dok zakonski bude dozvoljeno... A u celoj Evropi je to dozvoljeno, malo te reći. Dok se zakon ne promeni, mi ćemo to da koristimo, zato što prvo nismo ludi, drugo, baš obrnuto, mislim, da ponosni smo na sve ono što reprezentuje predsednik države i ja se nadam da će on imati prostora dovoljno da i u ovoj kampanji pomogne, a siguran sam da ćemo mi ostali, ja kao neko koji, eto, očekujemo sledeći par dana da ćemo i verovatno i na glavnom odboru doneti tu odluku, koji budem bio sada po treći put kandidat za gradonačelnika, ću verovatno najviše na dnevnom nivou time da se bavim, ali apsolutno srećni, ponosni i zadovoljni što ćemo moći njegovo ime da koristimo. Evo, pominje se kao kandidat ove druge strane koje ste vi pomenuli, govore o nekim raznim poznatim ličnostima, sportistima, Dejan Budiroga, pominje se Vladika Grigorije koji treba da da podršku neki ljudi iz Proglasa. Da li je to isto taj neki, možemo reći, princip skrivanja faktičke vlasnika tih političkih stranaka i te grupe? Pa oni su gurnuli mučenog Vladimira Obradovića prošli put. Čovjek nema pojma o gradu Beogradu, o lokalnoj politici. Čak je pokazao... Mislim da ga vi poznajete od ranije, je li tako? Pa ne znam ga, mislim, ne poznaje ga, znam ga kao odbornika u Skupštini grada i tu sam se iznenadio da barem nešto nije naučio. Ipak si sedeo dva mandata u Skupštini grada Beograda, nauči barem koji su sekretarijati i šta je čije ovlašćenje. Da li će, ne znam, ja Bodirogu poznajem dugi niz godina, nisam ga vidio par godina. Moram da priznam da bih se iznenadio da se on nađe u ovom društvu ovog Lazovića, Biljane, Stojković, Veselinovića, koji imaju ovakve stavove. Jer ja pretpostavljam da ukoliko građanin Dejan Bodiroga bude kandidat, on bi trebao da reprezentuje njihove nacionalne stavove. A njihovi nacionalni stavovi, sam rekao, koji su... Ja ne sećam se da su to bili nacionalni stavovi Dejana Bodiroga do pre par godina. Šta više, upravo je bilo obrnuto. I oni upravo delili ove naše vrednosti po pitanju nacionalnih stavova. Vidjet ćemo, ne bi me začudilo da ponovo pokušaju da iskoriste, da zabašure, da sakriju Đilasa, da izbace nekog drugog, da igraju tu političku igru, da bi na kraju, naravno, opet to bilo sve postavljeno na temu anti-SNS, anti-Vučić i u stvari mi smo protiva, a ne znamo tačno zašto smo, ali mislim da će ovi izbori ipak zbog njihove važnosti, zbog tog nekog referendumskog, potpuno sam saglasan, oblika koji će imati, biti negde jasniji i kristalniji i lakše će ljudi moći da odluče i zato je važno da sa naše strane ide što veći broj ljudi, ponavljam, ne koji se saglasni po pitanju svih stvari, ali koji nemaju nikakvu dilemu na temu interesa i naroda i države i spoljne politike i na kraju krajeva, ponavljam, politike koju grad Beograd treba voditi, to treba da bude reprezent srpske politike. Beogradu treba srpski gradonačelnik. Koliko sam ja razumela, Socijalistička partija Srbije je prva istupila sa izjavom da je spremna, odnosno Ivica Dačić, da su spremni da se mislim da je čak pokretu. Gradski odbor juče doneo odluku Socijalističke partije Srbije. Mislim da su čak oni doneli odluku, verovatno očekuju odluku glavnog odbora, očekujemo to, mi to očekujemo takođe i od Zavetnika, očekujemo i od svih naših dosadašnjih koalicijnih partnera, od Rasima Ljajića, gospodina Vulina, Pupsa, svih oni koji su svih ovih godina, Dragana Markovića Palme takođe. Naravno da očekujemo da će nas podržati
jedan deo ljudi iz drugih sfera života i društva, zato što je ovo kao pojedinci, bukvalno, pa i kao pojedinci i kao neka udruženja, možda koje se do sada politički nisu deklarisala, zato što smatramo da ovo jeste odbrana odbrana jednostavno nacionalne politike Srbije u ovom izuzetnom, mi kao da zaboravljamo u kom istorijskom momentu se nalazimo, da smo na ivici Trećeg svetskog rata, da se zvekeće oružjem bukvalno tu svugde oko nas, da smo u situaciju u kojoj ne znamo šta svet čeka na leto, a da ne pričam nakon američkih izbora, i kao da nekada jedan broj ljudi onako autistično se zatvore u neki svoj balon i mislimo da će kao dete kada je malo pa zatvori oči pa onda misli da to što ono ne vidi, da ni njega niko ne vidi, da ćemo moći tek tako da se provučemo. Mnogo mudrosti, mnogo znanja, mnogo iskustva, mnogo sreće nam treba da prođemo kroz ovaj težak geopolitički period, a da paralelno ne zaustavimo razvoj ekonomski i ni Srbije, ni Beograda, i od te sve infrastrukturne velike stvari. Pa nama je u toku najveći infrastrukturni projekat u državi, to je izgradnja metroa. Nama su u toku Beograd za par godina. Nama je u toku priprem izgradnje tri mosta, tunela koji treba da spoji dva najdalja dela grada, železničke pruge koja treba da poveže aerodrom sa centrom grada, novog dela grada. Ja sam Vučiću pre par godina rekao, pa to treba da nazovemo novi Beograd, ovo što će da nikne od Surčina tamo skroz. Pa da, to je novi Beograd. Znači, nas toliko stvari čekaju i stvarno verujem da će nakon ovih izbora da se malo smiri situacija, ćemo moći da nastavimo da radimo. Jer mi već sad kasnimo. Beograd jednostavno ne može u ovom kapacitetu da isporuči sve ono što je neophodno Republici i što je neophodno ljudima. I Expo 2027. Trenutno se stagnira. Ali vidite, ovo moram da spitam. Stalno smo slušali neku mantru da je opozicija pobedila na izborima u Beogradu. Kao da je, eto, i ta grupacija Mi glas iz naroda izašla kao opoziciona grupacija, što nema veze, jer Nestorović sve vreme priča da neće sa njima. Pa i to je... Oni su potpuno nejasni. Ma ne, zašto oni sve ubrajaju taj neki... E pa to je jako zanimljivo. Znate, sad ajde da ne ulazimo u sve ono što se kod Nestorovića dešavalo. Ali Nestorović kaže da sa nama neće da pravi vlast. A sa njima neće ništa? Ma ne, kaže, njih prezire. Njihovu politiku prezire i smatra da je to antidržavna politika koja ugrožava interes. I sad, samo mi objasnite, kako onda izgleda taj čovek koji glasa za Nestorovića, kog ste vi privoleli sebi i rekli, ne, ali on je naš. I kad se desio taj moment, kad je taj nulti moment, pošto evo tako smo počeli emisiju, da svih ovih godina vi ste izlazili na izbore, u izbornoj kampanji izlazili sa nekim programima, sa nekim politikama, a onda nakon izbora su se pravile koalicije stare, nove, skoro uvek je to bila mešavina onoga što je bilo pre toga. Neko iz opozicije pređe u vlast, neko iz vlasti ode u opoziciju. Zašto? Zato što se politika prilagođava na nastalim okolnostima i pokušava da se uskladi sa interesom države. Kad se desio taj nulti moment? Kada je Đilas odlučio da kaže, e, od danas više niko nikad ne može iz vlasti da uđe u opoziciju i obrnuto, i zauvek će da ostane ovako stanje, ako god je opozicija, znači da je za mene. Jer to je nova politička jednačina koju oni postavljaju. I onda dolazimo do toga da upravo onaj glasač Miloša Jovanovića, koji, kako kažete, samo mu se zapetjala kravata, nikako da je odveže da krene u taj rat na Kosovu, treba da bude Lazovića, već kako mu ime zaboravi, Radomira Lazovića, Dobricu Veselinovića ili Biljanu Stojković, koji kaže treba odmah da priznamo Kosovo i da proglasimo sebe genocidnim. Kako onda taj čovek može da se stavi na istu stranu? E, to je jedno zaista ozbiljno pitanje. Pa to je potpuno šizofreno i sve su podvukli, kaže, mi smo opozicija. Pa šta znači to? Opozicija znači da niste participirali u prošloj gradskoj vlasti ili republičkoj vlasti, ali valjda ljudi treba da se opredeljuju prema politici, prema onome što neko planira da radi, jer postoje različiti razlozi zašto neko u datom momentu nije bio deo vlasti. Pa evo, Milica Zavetnica ili Zavetnici su opozicija. I danas su opozicije, je li tako? Zašto? Zato što iz raznoraznih okolnosti nisu imali priliku da participiraju u vlasti, ali ne možemo da kažemo da su njihovi stavovi, antidržavni stavovi, suprotni od stavove koje je imala aktuelna vlast. Ona je verovatno smatrala da bi njeni ljudi to bolje sprovodili, imala neke zamerke. Ali kako sada,
Nju je sada, evo, Đilas isto praktično treba da spakuje na drugu stranu i kaže, ona je opozicija. Iako sa njim nikad nije htela ni da razgovara. Ne znam, Boško Obradović, to, Miloš Jovanović, Branimir Nestorović i mnoge druge stranke. Unutar Đilasove liste. Pa vi imate Mike Aleksića, koji danas ima svoju stranku. Koji je nekada sarađivao sa Srpskom naprednom strankom 2012. 2016. Bio predsednik opštine Trstenik. Jer je bio 17+. Tako. Kao G17+. Nakon toga ide kod Vuka Jeremića, koji ima eksplicitne stavove da nema razgovora odricanja dela svoje te naše južne pokrajine, koji ima eksplicitno jasne stavove na temu Srebrenice i genocidu Srebrenice, či on je do juče bio tamo. I on sad prelazi na drugu stranu gde imaju ljudi stavove o kojima sam govorio. I sada to je, sad vi meni objasnite, i on to sve kaže, ne, to je opozicija, to smo mi, koji vi. Gospodine Šapiću, koliki je budžet grada Beograda? Da li to drugi budžet u državi? Mislim da je budžet grada prošle godine bio 1.200.000.000. Ok. Hoćete da kažete da im je to verovatno jedan od razloga? Pa znate šta, upravo sad se vraćamo na ono da koristili bi sve moguće resurse grada Beograda koje imaju. Da plasiraju antisrpsku i antidržavnu politiku. Da ne pričamo samo o tim manifestacijama. Nisam ja slučajno rekao. Da će možda Meridita i Merdita, ne znam tačno baš nikako se kaže, moram da priznam. Mirdita, dobar dan. Možda će ona da zameni Beogradske dane porodice. Pa će to da bude, kao što sam rekao, manifestacija od posebnog značaja. Znači, koristit će sve kapacitete grada Beograda da bi plasirali politiku koju zastupaju, opet ponavljam, nisam ja odredio da najveći broj odbornika ima zeleno-leva koalicija u gradskoj skupštini, nego su odredili oni u koaliciji. Sad kad im se pridruži pretpostavlja Miloš Jovanović, nek Miloš Jovanović objasni koja je u stvari njegova politika i da li nas je lagao onda kada je govorio da što se tiče Kosova treba da budemo spremni za njega da ratujemo. I ja mislim da ne daj Bože, ne daj Bože, ali da treba da budemo spremni da branimo naš narod gde god se nalazio i da više nikad ne smemo dozvolimo 90. kada je tada aktuelna srpska vlast dozvoljavala da srpski narod ostaje bez svojih ognjišta i da se prema njemu ponašaju kako se ponašaju. Ali pre toga treba sve da uradimo, jer vidite šta je rat, da do rata ne dođe, jer kad se uđe u rat, onda više nema nas. Teško, gledajte šta je u Ukrajini. Pa ne, pa to je ovo što je Putin, ako ste čuli pre dva dana, upozorio. Nemojte olako da mašete sa tim trupama, nemojte olako da mašete ratom, kad se uđe u rat, iz njega se teško izlazi. I zato se ovde pokušava, ja nisam tu, nisam ja Vučićev ni portparol, niti se bavim nacionalnom politikom na taj način, da bi ja sada ovde njega pravdao. Ali zato pokušava na sve moguće načine da izbegava sukob, da često i proguta stvari koje ne bi progutao da ne dođe do rata. Ali ako do rata dođe, onda nema nazad. Onda mora da branimo naš narod. Kad ste pomenuli taj deo priče oko Vuka Jeremića, ali ne samo njega, nego i drugih opozicionih stranaka koje se ne nađeše na ovoj listi Srbija, kako kažu, protiv nasilja ili nasilje protiv Srbije, kako je zovu drugi, moram vas pitati, evo, videli smo juče, gospođa Tepić kaže, nismo mi njih odstranili i odbacili, nego su oni sami otišli. Pa evo, taj Vuk Jeremić nije hteo s njima. Čujemo sada novog predsednika te stranke, gospodina Gajić. Vladimira Gajića, koji također ni sad neće sa njima, ima svoj tvrđi put. Ja mislim da Gajić ima još tvrđe stavove nacionalne, čak možda i od Jeremića. Drugo, pitali su je, juče čuo sam ja to, i za Savu Manojlovića, njega je preskočila. Ne dopada im se Savu Manojlović, valjda zato što ih ugrožava, njega sklanjaju sa strane takođe. Ne dopada im se Jeremić, ne dopada im se Radulović. Ne znam, Tadić im se nudi, ponovo im se nudi, ne znam više koliko će da im se nudi, ali dobro, to je sad neka druga priča. Tako da oni imaju oni svoju jasnu, znate šta, da ne otvaramo tu temu. Oni imaju dve borbe, jedna borba je za vlast, a druga borba je da budu u tom prvom redu, jer oni kažu, mi verovatno ovu vlast da srušimo ne možemo, ali pretpostavljamo da će da sruši neko drugi. Da mi budemo tu u prvom redu kad nam neko ključa vrata, da ne utrči neko drugi. Reći da monopolišu, jel tako, taj opozicioni front? Pa pokušavaju da monopolišu. Juče ih je pitala, čini mi se, Bećković u svojoj emisiji i kaže, a ko to ima pečat? Ko daje pečat prave opozicije? Pa se zbunila malo Marinika Tepić. Pa kao to dokazi, jasna politika i tako da je. Čini mi se da je pečat kod Dragana Đilasa i ako vam on ne pečatira da ste prava opozicija, onda vam oni daju etiketu i svako ko im se suprotstavi. To je neko žigosanje. I svako ko se, pa ne, on to pečatira. On je taj... A njoj više nije zgodan ovaj Savo Manojlović. Nije dovoljno zgodan. Ne znam.
Neću da ulazim. Znam, rekao, ba, nije zgodno mislim da bude na listi. Neću da ulazim, ali vidim da ga preskače. Pre nego što počnemo o kampanji, vi ste sad spomenuli emisiju koja je na N1, vi ste rekli da nećete davati više izjave za medije iz United grupe. Mi imamo snima koji ste vi objavili na vašem Instagram profilu, pa predlažem da pustimo, pa da onda prokomentarišem. Predsednik privremenog organa grada Beograda Aleksandar Šapić izjavio je da je i SNS spremna da ne prizna izbore i da se bije po ulici. Više nikad nijedni izbori niko ih neće priznati. Sutra mi nećemo da ih priznamo, ići ćemo da se bijemo po ulici. Ako nas neko takne, reći ćemo da to nije demokratija, rekao je Šapić tokom gostovanja na televiziji Happy. Toga, znate, evo, ja sam stvarno pokušavao i nakon onog rušenja Beograda i napada na, ne samo na institucije grada, na simbole grada, znate, na pokušaj destabilizacije društva. Tad sam gostovao, bio sam tada i kod vas i rekao sam da je tada manje važno ko će upravljati Beogradom ukoliko budemo dozvolili da ovakva atmosfera prevlada i da ovo postane standard ponašanja, jer više nikad nijedni izbori niko ih neće priznati. Sutra mi nećemo da ih priznamo, ići ćemo da se bijemo po ulici. Ako nas neko takne, reći ćemo to nije demokratija. Tu nema kraja, ulazimo u anarhiju, ulazimo u jedno bezvlašće koje apsolutno vodi u građanski rat. Tada sam o tome govorio i to mislim da je bilo najvažnije. Evo, gospodine Šapić, izvolite. Pa, ja sam to njima pre jedno mesec i po ili dva rekao. I doslovce sam objasnio zbog čega. Ne zato što se ja bojim njihovih pitanja, u novembru mesecu šta više sam im ponudio da odem na intervju kod njih, jer su i to govorili kako ne smem, branim i Vučić, da odem da odaberu i televiziju u okviru to svoje United grupe, da odaberu sve najbolje novinare koje imaju, da ću doći bez jednog papira sa sobom, bez jednog saradnika. Imam samo dva uslova, da ide uživo, to je prvi. I drugi je da nakon tog intervjua ne seku, ne montiraju, ne interpretiraju i da putem svojih medija, kroz raznorazne portale i druge televizije, ne plasiraju lažne informacije, to jest falsifikuju ono što se desilo uživo u tom intervju. Naravno da na to nisu pristali. Dve godine su dolazili na sve moje konferencije, preuzimali praktično vođenje konferencije, po 45 minuta se sa mnom raspravljali, davo sam im prostor koji im niko nije davao. Verujte, niko na našoj političkoj sceni im nije davao. I onda sam samo u jednom momentu, nakon dve godine falsifikovanja, laži, zloupotreba. Ovo je samo jedna od stvari koja je izuzetno opasna, jer malte ne pozivaju na sukob. Upravo obrnuto što sam ja rekao da ne smemo da dozvolimo te stvari, oni kažu Šapić je rekao da ćemo da se bijemo. Ja sam odlučio da više ne želim u tome da učestvujem. I da ukoliko će da lažu, nek lažu svoje ime i da im ja više odgovarati neću. Do dana današnjeg, dok mi ovde sedimo, oni nisu dali objašnjenje zašto ja njima neću da odgovaram. I svaki put taj deo iseku i kažu neće da nam odgovara, jer se plaši nenameštenih pitanja. To samo pokazuje ko su i šta su oni. Ja sam na toj konferenciji, kada Ana Brnabić nije htela da im odgovori, pa su nas zajedno napali, rekao, samo tri stvari koje sad su bile u posljednjih 15 dana koje sam se setio. Ja kažem, po pitanju novih autobusa koje hoćemo da nateramo privatnike da kupe nove autobuse, jer građane ne zanima da li je autobus privatni ili gradski. Ako je deo gradskog prevoza, on hoće da ima kvalitet. Oni su stavili naslov, baš briga Beograđane šta ja radim. Kada su me pitali za beskućnike, ja kažem, ukoliko je tačno da je taj broj beskućnika na beogradskim ulicama u toj meri, nažalost, potvrđuje činjenicu da ulazimo u kategoriju velikih svetskih metropola koji taj problem takođe imaju. Oni stave tekst, kažu Šapić je rekao, postali smo svetska metropola i imamo beskućnike, jupi. Znači, to je takva zloupotreba, to je montiranje, to je falsifikovanje i oni ni dan danas to ne kažu i ne daju objašnjenje. Onda se juče UNS ili prekjuče obratio i kao da mi kršimo zakon i da nemamo pravo da ne odgovaramo medijima. Ni oni ne kažu zbog čega im ne odgovaram, ni oni ne dolaze do suštine
A suština je da zaista je samo više, samo su stvari prešle svaku meru, jer to je najgrublja zloupotreba nečijeg imena i onoga što radi. To je kao ono, samo što je Željko Mitrović to radio sa onom veštačkom inteligencijom, pa znaš da je to ono, kad izmije one... I rečeno je da je veštačka inteligencija. Pa ne, on je rekao, ali ovo je još gore. To je nije još gore, ono barem znaš da je šala. Oni ljudi zloupotrebljavaju vašu sliku, vaše reči i plasiraju potpuno suprotne stvari, a ako ćemo da dođemo do toga da li ja kršim zakon i koji krši i da li sam dužni i takvima kakvi su da odgovaramo, ja ću vas podsjetiti, a to ljudi ovde zaboravljaju, da prvo oni nisu mediji registrovani u Srbiji, to je prva stvar, oni su registrovani u Luksemburgu i oni ne podležu poreskom sistemu Republike Srbije i ne plaćaju ovde porez. Druga stvar, oni nisu ni mediji koji emituju svoj program u inostranstvu, jer mi smo za njih inostranstvo, jeli da su registrovani u Europskoj uniji. Ne, oni ga ovde samo reemituju. Oni proizvode program u Sloveniji, pa ga ovde reemituju. I sad neko bi rekao da su oni u stvari pirati koji zloupotrebljavaju zakon Srbije, ja to neću reći, već ću reći da koriste jednu ogromnu rupu u zakonu, da ovde plasiraju svoj program koji je plaća porez na zapadu, koji se pravi u Sloveniji, a ovde se samo reemituje. I oni slobodno nek me tuže ukoliko smatraju da sam ja zakonski dužan da takvim medijima odgovaram, nezavisno od ovoga svega što sam nabrojao. A i takvima kakvi su, ne platiše poreza u našoj zemlji, ja sam do sada odgovarao. I još jednu stvar, to što oni imaju jezik, to što imaju program na srpskom jeziku, to ne znači da i politika koju oni zastupaju je prosrpska politika. Jer ukoliko ste registrovani u drugim zemljama, ukoliko tamo proizvodite program, a ovde ga samo reemitujete na našem jeziku, to se postavlja veliko pitanje u čijem interesu to radite. Jer po toj logici i Russia Today, koja emituje program na engleskom i govore tečnije engleski nego ona Kristina Avampura, jeli? Po toj logici oni zastupaju onda proameričku politiku. Ne, oni zastupaju prorusku politiku, samo su se odlučili da to rade na engleskom jeziku da bi došli do što većeg broja ljudi. Tako da je veliko kad oni kažu mi radimo to u interesu građana ove zemlje, pa što onda niste ovde registrovani? Što niste mediji koji ovde plaćaju porez? Mi imamo strane medije. Jasne. Od, ne znam, Ringijera, Blica, preko Euronewsa, koji su strani mediji koji... Ali su registrovani ovde po zakonima medijskim. Tako da je to njihovo... oni su toliko šuplji sa svih strana, ali imaju ozbiljnu medijsku mašineriju, naročito u Beogradu, veliku zloupotrebu rade. Ja se njih zaista ne bojim, samo sam odlučio da se više njima ne bavim. Oni neka me tuže. Na kraju krajeva, ukoliko moja stranka, organizacija bude smatrala da ovo što ja radim da je neprimerno i da treba da im se odgovara, oni mene nek sklone, ja sa njima dokle su ovakvi kakvi su neću razgovarati, to je moja lična odluka, to nema veze sa odlukom stranke. Ana Brnabić se tada solidarisala zato što su stvarno prešli svaku granicu u prostorijama Srpske napredne stranke, čak im je dobro rekla, pa vi niste osporili da li Šapić govori istinu, nego kažete da on nema pravo da vam ne odgovara. Tako da ja svoj stav promeniti neću, zato što sam sve uradio i dao sam im toliko prostora i svaki put su zloupotrebili. Da, ne dođe do ovoga. Ja sam sa njima završio priču. Hvala vam, Marić. Hvala vam.